Kratko i jasno, Aleksandra Subotić iskreno je prokomentarisala Draganu Mitar i njen odnos sa Vladimirom Tomovićem i Edisom Fetićem. Bivša zadrugarka, sudeći prema njenoj poruci na Instagramu, nema lepo mišljenje o Dragani. Meni dalje nije jasno iz onog malo što sam videla šta taj Edo traži tamo i na kojoj foru je uopšte on nagovoren da uđe unutra. Šta to njemu reality može da pruži što on već nema? Ne podržavam ja to ništa, ali mi on mimo toga što radi deluje kao fin čovek. Mislim da će njemu doći iz dupeta u glavu. A Dragan i Vladimir, oni su mi se pronašli, napisala Aleksandra na svom Instagram profilu. U nastavku sledi fotografija njene objave na Instagramu.